nama u studiju je gospodin Vladimir Orlić, predsednik Narodne skupštine Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svih gledalcima. Evo, možemo da kažemo, sinoć i dalje napeta situacija na Kosovu i Metohiji i haos u Prištini zbog zajednice srpskih opština. Albanci su bacali dimne bombe. Dakle, i dalje je glavna tema sastanak u Ohridu. Da, i na osnovu tih dešavanja juče, ali rekao bih ne samo na osnovu njih, možemo malo bolje da razumemo, ako je potrebno da se nešto dodatno objasni, koliki je značaj zajednice srpskih opština i kakve potrese može takvo pitanje da izazove, recimo i na političkom planu u Prištini, koliko problema i samom Aljbinu Kurtiju, ali koliki je značaj onih diplomatskih napora koje preduzima predsednik Srbije Aleksandar Vučić i rezultata koji uspe da obezbedi kada takvo pitanje, kao što je zajednica srpskih opština, uspe da u nemogućim uslovima, ali bukvalno nemogućim, kada znate da sve radi protiv nas i čini vam se više nemate nigde ni milimetar prostora da negde sebi napravimo bilo šta dobro i korisno, ipak u takvim uslovima uspe da zajednicu srpskih opština kao temu izbaci u prvi plan i znate, sećamo se toga svi, koliko se samo opirao Kurti na sve moguće i nemoguće načine da nekako tu vrstu obaveze izbegne. E sad vidite i na osnovu reakcije ovih na političkoj sceni u Prištini i kako su reagovali dok je trajao sastanak u Ohridu i kako nakon njega, ali recimo šta rade upravo ovih dana, danas i juče. Šta oni misle o zajednici srpskih opština i kažu zbog čega. I onda kad vam neko ovde kaže nije to nešto u dobrom interesu Srba, nije to nešto toliko značajno, pogledajte ljudi pre svega svojim očima, tamo hoće Kurtija da zapale. Kažu mu da će da ga gađaju molotovljevim koktelom. Da, treba pogledati njihovu reakciju. To je najbolji odgovor. Da li je značajno ili nije značajno. Pogledajte kako oni reaguju. I negde godinama sećate se. Traže čak i Kurtijevu ostavku. Traže i ostavku i glavu. I više, i glavu. Dakle, sećate se godinama unazad. Kad god neko kaže nije možda ta zajednica srpskih opština toliko važna, uvek ga pitate, da li možeš da objasniš zašto onda na sve moguće i nemoguće načine izbjegavaju da je konačno implementiraju kao svoju obavezu. Da je ona nešto što je u korist Albanaca, pa valjda bi trčali i Kurti, ali i oni pre njega, da to urade što pre i da kažu, evo, sad smo nešto mudro i pametno napravili, za nas Srbe smo prevarili. Ne, znaju i oni da je to nešto što je u najboljem interesu srpskog naroda i zato su i stalno izbjegavali da tu temu ne samo imaju kao zvaničnu temu u razgovorima, bilo u Briselu, Ohridu ili gde god hoćete, nego kao obavezu da implementiraju. I videli ste onog momenta kada smo sa sastanka u Ohridu izašli sa one tri ili četiri neke vrste dogovorenih zaključaka ili obaveza, prva među njima, to su rekli i Borelj i Lajčak i svi ostali, Eskobar takođe, prva među njima je mora Priština da formira tu zajednicu odmah, i to kaže, znači baš odmah, doslovno to shvatite, i to mora da uradi tačno onako kako je definisano i potpisano prethodnim sporazumima u okviru procesa dijaloga. Što znači, nema prostora sada za neka izmišljenja i pokušaj da se naknadno prepravi smisao te zajednice, njene nadležnosti i njen značaj, nego onako kako je potpisano, što znači u skladu sa sporazumom iz 13. godine, 15. godine, u skladu sa onim što srpski upravljački tim uredi. Nas zaista plaši prošlost koju smo videli po pitanju potpisivanja sporazuma, potpisivanju raznih dogovora, gde u prvih par dana, mesec dana, to mora, to će biti, i onda na kraju taj pritisak zapada na prištinske institucije splasne, prosto nestane. Pa negde smo i umeđu vremenu razumeli da tako nešto, nažalost, u ovakvom svetu iznenađenje nije. Dakle, u svetu u kom univerzalnog prava nema, univerzalne pravde nema, to ne postoji. Postoji samo interes, i to oni veliki koji pokušavaju svoj interes negde da nametnu, gde se bukvalno kao buldožeri ponašaju, oni koji to mogu, koji su veliki i moćni. Mi koji smo mali, mi moramo da se držimo za međunarodno pravo i pravdu. I uvek da insistiramo o tome da neka pravila moraju da postoje, inače ovaj svet nema smisla. I o tome neretko govori, otvoreno govori upravo predsednik Srbije, upravo Aleksandar Vučić. Tim rečima na taj način govorio je pred licem celog sveta u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. I onda kad to čuju, niko ne može da kaže nisi u pravu. Znaju svi da jeste. Ali negde je tu pravilo ovih velikih da oni sami za sebe određuju pravila koja hoće da poštuju, a mi moramo da se borimo za neke univerzalne principe. Dakle, da su oni koji su nesporno mentori
takozvane nezavisnosti Kosova na njihovoj strani i to znamo. Ali vidite da čak i ti, i u tome je možda, rekao bi, bravurozni uspeh diplomatije koju mi danas vodimo, koju predsednik Srbije lično predvodi i onih napora koje ulaže. U tome je uspeh da čak i ti koji su sve dali za takozvano nezavisno Kosovo danas kažu, e, a stanite, sad vi imate tu neku obavezu i to je vaša obaveza, to je teret za vas, a ne za Beograd više. Neko će da kaže, mala je to promena, ogromna je to promena. Ogromna je to promena da više nemam ulogu dežurnog krivca za sve i da u nas upiru prstom i da govore možemo da im radimo šta god hoćemo zato što su oni to zaslužili, zato što su oni neozbiljni ovakvi ili onakvi. Ne. Sad i ti najveći kažu ozbiljnost i odgovornost imamo samo na jednoj strani. To je zvanični Beograd, to je Aleksandar Vučić, a vi sa druge strane morate nešto da uradite. Da li će ili neće, da kažemo, vidjet ćemo. A da li je strah opet sa druge previše, strane? Evo sad imamo i pritiske na pet zemalja koje nisu priznale Kosovo. Kažu, ukoliko se dođe do nekog sporazuma i ukoliko se taj, ajde da kažemo, možda čak i francusko-nemački predlog i usvoji i primeni, da će se tu vršiti pritisak na pet zemalja Evropske unije. Konstantan je taj pritisak. I stalno postoji pritisak za one koji nisu priznali takozvano Kosovo da tu svoju odluku promene. Međutim, kao što vidite, uspevamo da vodimo politiku tako da štitimo pre svega svoje interese i da vodimo računa o našim crvenim linijama kojima govori predsednik Republike stalno, ali i o našim odnosima sa prijateljima u svetu. Dakle, koliko ćemo moći da održimo te uspeli odnose? Smo, ako primetite samo to, kroz te neke razlike između Srbije kakva je danas i onakve tužne i jadne zemlje kakva je nažalost nekada i bila. U vreme kada su drugi imali odgovornost da se o njoj brinu, na bivši režim mislim, pa radili sve suprotno onome što bi trebalo. Dakle, vodili računa samo o sebi, državni interes nisu štitili nikada i nigde. Kakva je razlika, recimo, i po tom pitanju? Kakva nam je saradnja sa drugima, koliko nas država u svetu razume? Ogromna je razlika. Jer danas imamo ne jednu, ne dve, ne pet, nego 28 država sveta. Država sveta koje su promenile svoj stav, koje su u nekom trenutku ranije priznavale takozvano Kosovo, ali su sada rešile da promene, da povuku to priznanje, tako da sada su na strani Srbije, što znači ujedno, ako se setite onoga o čemu smo pričali pre 2 ili 3 minuta, na strani međunarodnog prava. Hoće li to nastaviti? Za nas velika stvar. Naravno. Dakle, mi to radimo. Da li to možemo da očekujemo od Crne Gore posle izbora? To je pre svega pitanje za njih. To je pre svega pitanje za njih. Ako ćemo da razgovaramo ovako šta ko od nas misli i osjeća, nelogično je što se uopšte bilo kakvo priznanje iz Crne Gore desilo ikada. Nelogično. Znate, može neka mala država negde u Africi ili tamo u Pacifičkoj regiji koja ne zna šta se tačno dešavalo i da pogreši. Ne može da pogreši neko ko je sa nama prolazio i 99. godinu i svojim očima gledao. Dakle, uništavanje, bukvalno likvidiranje međunarodnog prava koje se desilo pre 24 godine, o čemu je, i to je veoma važno, u Somboru govorio predsednik Srbije. Dakle, to je poruka ne samo za nas. Nismo ni mi do kraja razumeli dimenzije onoga što se desilo 99. godine. Jer se desilo nama, a se desilo i celoj planeti. To je poruka i za ceo svet. Cela planeta je videla što može da im se desi. Tako je. I onda, kada se to dogodilo tada na najodvratniji, najbrutalniji način, jednoj maloj zemlji, tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, onda ste videli da taj buldožer kreće i po drugim zemljama. Takođe, čini stvari u skladu sa svojom voljom ili u skladu sa svojom silom i svojim golim interesom, bez previše obraćanja pažnje na to da li tamo neki savet bezbednosti nešto kaže, da neke Ujedinjene nacije postoje, ako postoje, da li bilo kakvog smisla imaju. Dakle, uništili su međunarodno pravo. Te godine u param parčad ga razbili i o tome je hrabro, otvoreno, ali i dalje sasvim jasno i odgovorno govorio predsednik Srbije. Uništili ga, likvidirali ga, bacili na ulicu, tako ubijeno da ga razloči kako ko stigne. I zbog toga je ovaj svet danas ovako teško mesto. Zbog toga danas ne možete da kažete da bilo kakvi univerzalni aršini postoje. Jer su rešili na taj način da uređuju odnose među državom, pa što onda ne kažete ukinite UN. Ničemu ne služi, nego će da sve bude onako kako kaže onaj koji u tom trenutku najjači ili koji ima najveći top. Dakle, mi to razumemo i zbog toga je za nas važno da danas vodimo vrlo mudru, promišljenu politiku. Da ne dozvolimo sebi da se nađemo pred gusenicama onih koji su pokazali da su u stanju da zgazi međunarodno pravo i svakoga kojim se na putu nađe. Kakva je situacija u parlamentu? Da li se u parlamentu da se sačuvamo na taj način, ali to i dalje znači da vodimo računa o našim interesima, da se njih zauzimamo i njih čuvamo. Dakle, i one naše čuvene crvene linije. I o tome govori predsednik Srbije stalno. Nema ni priznanja
i nema stolice u UN-u za takozvano Kosovo, ni ovako, ni onako, ni direktno, ni indirektno, nema nikako. Ovo što je Aleksandra rekla, postoji li šansa da se u Srbiji i vlast i opozicija ujedine oko jednog važnog nacionalnog pitanja oko budućnosti Srbije? Naravno da bi bilo važno da se tako nešto postigne. Ali vidite sad, pitate nešto za što i vi ja znamo kako odgovor glasi. Da, nažalost, nije odgovor da postoji. A znate zašto nije? Zato što ti, na koje ste takođe ukazali svojim pitanjem, kažemo opozicije danas, to je da budemo potpuno otvoreni, sve sam bivši režim. Dakle, to su sve strukture koje su na vlasti bile. Nema tu sad neko, ja sam se pojavio i nešto novo nudim. Ali dobro su upoznati sa situacijom na Kosovu i Metohiji. To su oni koji su na vlasti bili. A toliko su upoznati da su se upoznavali sa tom situacijom onda kad su na vlasti bili, možda onako uz listanje dnevne štampe negde ujutru dok piju kafu u svom kabinetu. Ali se nikada tim bavili nisu. I nikada nisu pokazali ni promil želje, ne rezultata bilo kakvog, nego želje elementarne, da se bave pitanjem Kosova i Metohije, da urade bilo šta, da zaštite naše državne interese i da zaštite naš narod tamo. Naprotiv, sve su radili suprotno to. Znate, kad vam ti danas kažu, e, mi nećemo danas da se dogovorimo ništa, ni sa Aleksandrom Vučićem, ni sa strankom, Srpskom naprednom strankom, koja je najveća i najvažnija, ni sa bilo kim, nego mi hoćemo da budemo protiv njih. Zašto? Pa zato što smo mi rešili da mi budemo vlast. Dakle, mi nećemo da sarađujemo sa njima zato što Aleksandra Vučića ne možemo da pobedimo. Za nas je ovo pre svega borba protiv njega. Znate kako to izgleda? Čak i na temu Kosova i Metohije. To izgleda kao da je... borba protiv Aleksandra Vučića isključio. To izgleda kao da je dnevno politikanstvo važnije od politike. Vidite da im jeste važnije. Dakle, nema tu ništa da se doda na ovo što ste rekli. Nažalost, nema. Nema tu čak ni jedna jedina rečenica da ide izvan ovoga što ste vi rekli. Jer kad vi kažete treba da se bavimo Kosovom i Metohijom, ajde da vidimo da li postoji nešto što je zajednički stav, da se oko nečega dogovorimo, oko svega drugog, da se svađamo i ne slažemo. I da budete vi opozicija koliko god hoćete. Vi ćete da se zovete tako, mi znamo da ste bivši režim, da se raspravljamo ako hoćete i o ekonomiji i o autoputu, o čemu god. Ali oko ovoga da budemo složni i jedinstveni. Na to vam stiže kao jedan jedini odgovor. Ne. Mi hoćemo da budemo protiv Aleksandra Vučića i to je jedino udruživanje sa bilo kim i jedina tema koja nas zanima. Ali doslovno to vam kažu. Mi zakazujemo sednicu Skupštine Srbije prošli put. Dolazi predsednik Aleksandar Vučić. Kosovo i Metohija je tema. Pričamo o ovim stvarima koje su najvažnije. Tiču se Srbije, tiču se i opstanka države ako hoćete u budućnosti. I tog jutra vi vidite sve im novine, ove njihove tajkunske osvanu sa izjavama. Mi hoćemo da pravimo koaliciju i da je nazovemo, kako su to rekli, hajde da rušimo Vučiću. Je moguće da vam je to jedina tema i obsesija čak i po ovom pitanju? Dobro, to možemo da vidimo i u regionu, isto tako, naslovne strane su sve usmerene protiv predsednika, a niko ne komentariše njegovu politiku i vođenje. Smeta mnogima spolja, mnogima izvan naše zemlje je Srbija koja je snažna. I to znam. Njima bi mnogo više po ukusu bila Srbija koja je slaba, Srbija koja nema ni volje, ni snage, ni kapaciteta da se za sebi svoje izbori, s kojoj mogu da rade šta hoće. Kakva je, nažalost, nekada i bila? Bila u vreme ovih iz bivšeg režima. Znači, sećate se toga, pa to su bila nacionalna poniženja na dnevnoj bazi. Onaj ko treba državu da vam predstavlja, ode negde u goste u službenu posetu i tamo priča, ja nisam ponosan što Srbiju predstavljam, predstavljati Srbiju nije ništa tako važno, pustite vi sad to, nego hajde da pričamo nečemu lepšem, na primjer, da zajedno slušamo Severinu. Mislim, delo je banalno, ali to je ljudi bilo bukvalno tako. To je bio nivo odnosa i prema sopstvenoj državi prema svom. Zaista nije više, imamo zaista fantastične ambasadore. Jedna od značajnih promjena, ma nisu to ambasadori tad radili. To je tad radio Tadić koji je trebalo da bude predsednik Srbije. To je tad radio Jeremić koji je trebalo da bude ministar spoljnih poslova. Jedan i drugi bili pre svega šefovi svojih privatnih firmi, sami sebe brendirali i gledali na koji način da sebe kao brend prodaju što bolje. Kome, nekim strancima za malo para, karijere, bilo čega. Slušajte, ti ljudi ne kriju da u vreme kad su bili vlast, oni su radili čak i ono na što nisu bili primorani. Čak i one stvari koje nisu bile rezultat pritiska. Nego kao, eto, dobru uslugu. A na koje stvari mislite? Kao uslugu strancima da im se dodvore i umile. Zašto? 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 Pa zato što su gledali pre svega sebe. I računaju, e, ako me ovaj moćni zapad podržava, tako je. Ako me oni podržavaju, možda ja dobijem njihovu podršku, malo para, nekih malo neko nameštenje, malo karijere u međunarodnim institucijama, ali nešto vlasti, svakako i neku fotelju u svakom slučaju. Jeste čuli? Miloš Jovanović, to je ovaj čovjek što sad vodi Demokratsku stranku Srbije, koje je u to vreme, nakon 5. oktobra, i tekako bilo u vlasti, i značajnu ulogu imala. U nekom periodu čak i značajniju vlast imala nego Demokratska stranka.
a vladali su ju naravno i zajedno. Dakle, i neposredno nakon 5. oktobra i nešto kasnije. Taj čovjek ne trepne, a izgovori, prizna da su pustili 2001. godine i Aljbina Kurtija, ovo koji nam sada sve ovo radi, koji nam narod teroriše svakoga dana, i još više od 1800 dokazanih zločinaca iz nekadašnje UČK, koji su ne samo osuđeni pred našim sudovima u to vreme bili, nego koji su čak i priznali, i to najgore stvari priznali, zverstva najužasnija, pustili ih na slobodu. Izvolite, slobodni ste. I šta su dobili sa tim? I sada, šta je najstrašnije u svemu tome? Što čovek kaže, mi smo to uradili, ali to nije bilo pod pritiskom. Nego smo mi to uradili da bismo, kako je rekao, otoplili odnose sa Zapadom. Da se malo umile, da se dodvore Zapadu, zbog toga su to uradili. Šta smo dobili? Pa dobili smo to da nam ti isti, koje su oni pustili 2001. 2004. Ti isti krvoloci ubice organizuju pogrom nad našim narodom. A da ovi što su ih pustili, mislim tu i na ove iz DSS-a tadašnjega, ali i ostali iz bivšeg režima, ponovo ne urade ništa. Odnosno, da pogledaju, aha, evo se nešto dešava na Kosovu i Metohiji, sad samo da vidimo hoćemo li da izdamo neko saopštenje ili ćemo da gledamo da pobegnemo, otvorimo godišnje odmore i bolovanje. Da ne urade ništa, bukvalno ništa da zaštite naš narod. Onolike ljude koje su i etnički čistili iz velikog broja gradova, sela, opština na Kosovu i Metohiji, mnogi je, nažalost, i ubili, mnogi je proterali, mnogima kuće, domove zapalili, koliko su nam crkava i manastira tada uništili i zapalili. Dakle, sve to su činili ljudi koje su ovi iz bivšeg režima, kojima su puno usta Aleksandra Vučića, kojima je jedina politika hajde da rušimo Vučića, kako oni kažu, pustili na slobodu. Videli ste, ja sam o tome razmišljao pre neki dan, film Žuta kuća. Da. Dakle, kad pričamo o razlikama između države današnje i one kako je bila, nekada, nažalost, u vreme ovih kojekakvih Jovanovića sa francuskim pasošem, njihovih ovih iz Dveri i zavetnica što voze Mercedese, a svima puna usta Srbije i Srpstva. Dakle, u to njihovo vreme, ne samo da se niko nije setio da pomene 24. marta, a kamoli da se kroz zvanični državni događaj pokaže pijetet prema našem narodu, da se hrabro ukaže na naše stradanje, da se zločinačka agresija nazove pravim imenom i da se saopšti kakve su posledice za ceo svet nastale tada. Sve ono što radi Aleksandar Vučić danas, njima padalo na pamet nije, oni su gledali da se nekome dodvore. Ali jedna od važnih razlika, ako gledamo i kulturu sećanja i naš odnos prema našim žrtvima, našim herojima, niste mogli zamisliti da tada vlada, ministarstvo, bilo koje, finansira film poput ovog filma o Žutoj kući. Snimljen je sada, njihovo vreme nikada nije. Dakle, to su neke od važnih razlika, ali recimo, to pokazuje, u tom filmu šta ste videli? Pitali ste malo pre mene šta smo dobili onim njihovim sramnim puštanjem Kurtija. Ja sam o jednoj stvari dugo razmišljao. Videli ste u tom filmu, kažu ovi sagovornici Dika Martija, ljudi koji su njihovi albanski izvori, Srbi koji su bili kidnapovani. Bili su živi 2000-te, bili su živi 2001. godine. Mnogi od njih bili živi dalje 2002. godine. I sve vreme od Albanaca, što zvanično, što nezvanično, stižu glasovi, stižu neki signali, čuvamo mi njih da ih razmenimo za ove naše, misle na one njihove iz UČK. Čuvamo ih da ih razmenimo. Ne možete da se ne zapitate... To je strašno. Pa da nisu pustili Kurtija i 1800 onih, ovako, izvolite, idite. Da je samo nekome bilo zrno soli u glavi da se zapita, stani, možda bi ipak mogli nekog našeg čoveka da spasemo. Upravo to. Da smo samo razmišljali na taj način, rekli, e, mi hoćemo da ih pustimo, ali da ih razmenimo. Dajte vi naše Srbe pustite. Nije im na pamet palo. Na pamet im palo nije. I onda ako se pitate šta smo dobili, nažalost, tada ništa, ali da je bilo nekoga sa bar malo savesti, bar malo obzira prema svojoj zemlji i svom narodu, možda bismo mogli neke živote da spasemo. E onda vidite kakve su posledice kada imate neozbiljne, neodgovorne ljude, samožive sebičnjake, koji samo o sebi misle. Koji su nešto dobili. Koji su svakako nešto dobili. I koji će da vam ponovo dođu danas i kažu, ne valja to što se danas borimo za srpski narod, ne valja to što se borimo da sačuvamo naše principe, naše crvene linije na Kosovu i Metohiji, ne valja nadljudska borba Aleksandra Vučića da dođemo do zajednice srpskih opština. I evo za sam kraj, s obzirom da imamo još jako malo vremena, isteklo nam je vreme, koja nam borba i koje nam sve borbe predstoja u narodnom periodu? Sve o čemu govorimo što je... Dolaze nam veliki praznici, a negde smo navikli da se, nažalost, ružne stvari dešavaju na velike praznike. Mi smo navikli da, i naučili, rekao bih, da danas moramo da se borimo za sebe i svoje. Dakle, da nije to pitanje datuma. Nije to pitanje nekih velikih promjena u svetu. Svet je takav kakav je. Mi moramo da vodimo račun o tome što je dobro za nas. Mi moramo da se borimo za svoj narod i za sebe. U nemogućim uslovima
dakle, rekao sam vam to već, mislim da je iz RIA Novosti novinar Bavirin skoro jednu fantastičnu analizu napravio. U tim i tako nemogućim uslovima. Ovo što uspeva da izbori predsednik Srbije. Kaže, pa to je za crni pojas u političkim borilačkim veštinama. To je veština koje se ceo svet divi, to je veština koju običan čovek ne može da razume, pa čak ni ove najiskusnije diplomate ne shvataju kako mu to polazi za ruku. Dakle, u tim nemogućim uslovima, kao što vidite, uspemo mi da napravimo pobede, ali to mora da radi neko kome je Srbija na srcu, koji ima mnogo energije, mnogo znanja i koji pokazuje da radi nešto što mu je na svetu najvažnije zbog čega živi. Tako da, morat ćemo da nastavimo da se borimo na taj način ako želimo da napravimo nešto dobro za našu zemlju i naš narod i naravno da čuvamo perspektive, mogućnost da u ovoj zemlji života ima, što znači da nastavimo sa investicijama, da nastavimo sa izgradnjom ove najvažnije infrastrukture, da jačamo našu ekonomiju, dižemo plate, penzije, razvijamo zemlju na svaki način, jer samo snažna Srbija može da se za te svoje interese i izbori na uspešan način. Sa ovom porukom ćemo izvršiti ovo gostovanje. Hvala vam. Hvala vam na pozivu još jednom.